Javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacije na različite načine komunicira sa korisnicima. Oni koriste sve raspoložive vidove komunikacije kako bi omogućili ljudima lakše obavljanje zahteva, reklamacija i drugih obaveza. U skladu sa definisanom politikom preduzeća u posljednje 4 godine, gde se akcenat stavlja na otvorenost preduzeća prema javnosti i kontinuiranom poboljšanju kvaliteta usluga koje pružamo korisnicima, gde spadaju naravno i one usluge tehničke prirode i sama komunikacija sa korisnicima. Mi smo mnogo toga učinili u proteklom vremenskom periodu i danas korisnici mogu da ostvare kontakt sa preduzećem kako u radno vreme, tako i van radnog vremena, mogu iz svojih domova da pošalju reklamacije ili određene zahteve, imaju sajt gde mogu da pronađu sve potrebne informacije i jednostavno u značajnoj meri smo unapredili taj sistem komunikacije. Takođe, prilagodili smo rad sa korisnicima u skladu sa zakonom o zaštiti potrošača. Sledeći neki korak koji smo evo sada omogućili korisnicima jeste taj da im omogućimo da na jednom mestu izvrše sve svoje obaveze. Modern korisnički centar otvorilo je javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija koji se nalazi u upravnoj zgradi. Sa ponosom mogu da istaknem da je vodovod i kanalizacija otvorila svoj prvi korisnički centar koji se nalazi u drugom delu zgrade u Petefijevoj 3, gde se nalazi inače upravna zgrada vodovoda i taj celokupni prostor je namenjen isključivo korisnicima. Od sada korisnici na jednom mestu mogu da izvrše sve svoje obaveze, dakle mogu da izvrše podnošenje reklamacija i zahteva, mogu da dobiju određene informacije na našem infopultu ili na jedno od dve blagajne plate račune za usluge našeg preduzeća. Ukoliko žele da popričaju sa referentima službe naplate ili službe informisanja, to mogu učiniti takođe u korisničkom centru, jer su i pomenute dve službe koje neposredno rade sa korisnicima se nalaze u okviru korisničkog centra. Znači, sve jednim dolaskom mogu da obave. Ukoliko nešto ne može da bude rešeno kroz razgovore, već postoji potreba za podnošenje zahteva, kažem, to mogu učiniti na našim šalterima i na kućnu adresu će dobiti odgovor na svoj podneti zahtev. Radno vreme korisničkog centra je svakog radnog dana od 7.30 do 13.30 časova. On se nalazi u Petefijevoj ulici broj 3. Na jednom mestu možete obaviti sve obaveze koje imaju veze sa ovim bitnim javnim komunalnim preduzećem.